da. Nego, šta se desi na kraju? Molim? Kako se ovo završava? Kako? Skok? Padobran? Jogurt? Jebi ga, brat. Zato vam niko ne ide u bioskop. Ovo je reklama. Slušaj, kako bi ja? Da. Jel mogu? Hajde, izvoli. Dobre. Imaš ribu? Riba? Ne, okej. Okay. Drži ovo, brate. Imaš ribu. Ona beži od nekle. Beži, brate. Za njom, brate. Huligan, brate. Što da imam? Odjednom, brate! Mogu? Ne, jel mogu? To dođe vam se. Dođe vam. Pazi, pazi. Opa, e tu. Tu leži, tu. Gle. Odjednom, brate. Bam! Vata je, brate, obarena. Kreće ne kara, brate! Kreće ne kara, strašno! Jo, kara! Na kuće! Dobro je kara! Tako je, mama! Idemo! Izbunje usta! Idemo, kali! Odjednog, brate! Bam! Špic, brada, mrak, brate! Otvoreni prelom pičke! Dobar momak! Je spašava, brate! Je kapiraš? Dobar momak je spašao i onda oni na miru piju, brate, jogurtić, ali kapiraš? Ha? Pa ljudi bi odlepili. Ne, dobro zapažaš, mislim da možemo da sarađujemo, mislim, okej, okay, da. Pa to ti je to, brate. Dobro, to... Ne, okej, super. Au, ali vi ga ne čujete, gluvi ste na to, gluvi! Ljubav u senci tragičnih događaja, fantastične stvari. Dignimo se, braća slatka, podignimo glas. Matori i mladi u istom stroju, za Srbije spas. Studenti, đaci, radnici, seljaci, poštena inteligencija, a ne akademija. Srbija je umorna od loših vesti, ajde menjajte sad nešto jer u čitulji svi ćemo se svesti.